nisu u kući. I mnogo mi je lakše, brate, da... Za razgovor treba... Ne, znaš šta, tebe u Beogradu neko da vide na ulici, svi bi ti iskulirali. Teta Žiži bi se javio, rekao, poštovanje, gledao sam vaše serije, vaše dobrovoće. Svaki dit po jednoj uniti. Ja sam te mogla roditi. E, stvarno, to mi je jasno i ne mogu da verujem. Tako da ne moš pričati neke stvari jer ne znaš. Ako ti je merilo da mi se neko javlja, ne, ja ne živim od tog sveta da mi se jave. Tako ti u stvari ja... zapravo ne živiš od nije od čega, pošto si mi to navela jedno 6-7 puta. Ti zapravo ne živiš, ti si mrtva, ne razumem. Od čega zarađuješ ti novac? Niti si mi muž, niti si a, mi brat, ne moš odgovor, niti si mi prijatelj. Pitanje. I s tobom ne pričam, ne zanimaš, odvratim se. Pa da, zato što bukvalno sam te sad skenio najgore i pogledaj na što ličiš sad trenutno, kako ti oči kolutaju, ne možeš ni da je odglumiš da si mirna, da si cool i to što se povlačiš tebra, to će tek da ti se ukanovi. To ti se kunem, znači. Da. Si bukvalno najodvratnija osoba koju sam upoznao u životu. Eto. Adriana! Nikad neće biti žrtva tebra. Kogod da se trudiš. Evo, ja ti se kunem, neće ti više niko nikad gađati. Neću se kunem, ali ono, potrudit ću se stvarno te niko više nikad ne povredi, nema fizički kontakt, ne polije ničim, a bi dao sve na svetu, ljudi vide šta radiš. Krivo mi što sad nisi udarila Miću, volila bi da udariš Miću. Pa i ja, zato što bi produkcija mi rekla da ostanem ili da idem. U svakom slučaju ostavim mi odgovor. Bila si klovnić gotivan, sad si stvarno psiho, razumeš? Jesam. Jese psiho. To se sad ne dereš, dobra, to nije tvoj isti. Što da idem kući? O, Bože, zašto ovaj čovjek hoće? Ti ja si psiho, nisi. Zašto si psiho, nisam psiho? Ja sam ovo, ti si ono. Ti si mi odrata, sedi i dosađuje mi ovo. Jer stvarno upali mama. No, ne znam. I mama ti nisam, ajde, dete, ide kući. Mam, iako sam te... Ti, stalno pomenješ mame neke. Pa zato što me doživljavaš, valja, s majkom tako priča, ja ne želim... Ja s majkom da pričam ovako. Pa ja ne znam, brate.